Srđan Potić, kapiten, igra kapitenski. Njegova ekipa je tokom ovog dela prvenstva odigrala odlično i ja bih rekao možda napravila i rezultat izvan očekivanja. Možda mi koji pratimo, a šta ste vi koji ste igrali na neki način očekivali od ovih prvih kola? Pa dobro, naravno, s obzirom da smo se trudili od samog početka, vredno radili, održali onako govor kako smo se i dogovorili pre početka pripremnog dijela. Trenirali ovaj jedan period, da kažem, odradili smo nešto što smo se dogovarali od samog početka i eto, nadam se da smo u ovom prvom delu, pa i ne do kraja, pružili neki rezultat koji možda i nije bilo tako s naše strane da smo očekivali do trećeg mesta, ali eto, ipak pokazao se rezultat na treninzima i ovom pripremnom periodu. Ovo treće mesto povećava odgovornost i podiže atmosferu za dalje. Pa dobro, naravno, eto, u subotu očekujemo ekipu Bečeja koja, nadam se da nam je tu negde, barem smo mi planirali da će nam biti neki konkurent, s obzirom da smo već isplivali iznad njih. I eto, mislim da ćemo tu, dobro, ipak da ne tvrdim prerano, ali ova tri boda moramo osvojiti na domaćem terenu da bih pripremili jednu dobru podlogu za ovu drugom periodu. Prvi novogodišnji bodovi. Naravno, da. Neka bude tako. Hvala, hvala i vama.